65 godina zajedno. Jesmo. Vidiš što ti je žena dobra, svati kosa na glavi. Mislim da je njezna zasluga, jel? Ja, pa mislim da jest. Mislim da jest. Nemojte samo da tamo narod poslije priča kako smo vas mi razvadili. Znači, 65 godina i sad na kraju se dijeli radi tata brade. Ne. Ma udarila ostavi me, ona odao je kupim sijeno, ja podoštim oštožinu i udarim. I sijeno dijem. Ti ubaciš stožinu u zemlju, valja metar u zemlju. Ja udarim o stožinu, osjećam ušu mi, podoštri mi i udarim. Gdje su sada Omer i Merima, gdje je Fata Suljagina, gdje je ona Eva kad mio, kad je sebeda dušu grio, gdje je ona Eva kad mio, kad je sebeda dušu grio. Nestate gradovi i sela. Može. Ja sam Šadi. Može. Ja sam Asip. Asip Baraković. Imali ste još jednog Asipa gore, jel? Jo, gdje, u komšiluku? U Raševi gore. A, gore, što je orao možda, jel? E, nije onaj što ima ženu. Pa se pjevali, ne? Jo, da. Vijelinu, jel? Aha. Asip, ovo je tvoj motor. Jes. Jel ispravan? Još, pa još vozim ovaj. Imam još jedan tamo, pa ovaj nije mi registrovan, pa ovaj, nekad kad je onaj u kvaru, uzmem taj, nekad onaj. A je li istina da si 37. godište? Jesam. Tako su nam napisao, tako pa ja, meni više, ne bi trebalo voziti više motor, ali meni je lakše i s motorom, nek pješe. A mašala, dobre godine. Mašala, Hanuma. E, preživio mi je kolega. Da nije rekao ga ta dedmo na mero. jest, išao dobrovoljno, davao krv. Blago pa sam njemu. Se i ja prepao. Blago njemu. Evo nama je Šuhri, Baraković, tako? Ja, jesam bro. Šuhro, kako si mi? Ma, kako su godine, dobro je. Dobro. Elhamdulillah, opet, zahvala sam Allahu na ovijem. Djed Hasib, 37. godište. Ja. A za tebe smo dobili informaciju da si 40. 40. 84. godina. Ja. Hajmo gore. Hoće li tebi biti teško gore? Neće, Bog. Ima, Boga mi, dosta ovih stepenika. Neki ima. Hoćeš da ti pomognem šta? Ništa ti meni, ja imam. Vidim ja da si naoružana. Ja, ti ovo skloni. Ti ne smeta. Hajde, mi ćemo sačekati da se popneš pa ćemo onda za tobom. Evo nas u svakom slučaju, da napomenemo, u Donjoj Orahovici kod Gračanice, u posjeti kod djeda i nene Hasiba i Šuhre Baraković. 37. i 40. godište, još vozi motor, još agilni, još veseli, idemo. Domaćine moj. Hajde. Bujno. Kaže Hasib, gore ćemo nasprat. Dole nam je pomoćni objekat. Ma ja, hajde ti hoćete sjeta. Gdje je tebi lakše? Ja, hajde se mogu. Jer ja vidim Hasib dobro na nogama stoji, a za tebe se moram pobrinuti. Je li ti lakše za stolicom i visokim stolom? Pa može, ja, imamo vam vam udobnije. Pa moramo vas zajedno negdje u blizu da ste mi oboje. Ma mi smo uvijek zajedno. Pa ne sumnjam ja. Ne sumnjam ja tu. Kaže, Hasib uvijek zajedno. Koliko ste Šuhro dugo? 65 godina. Mašala, moj Hasib. Rani. A sad ću ja tebe, Hasibe, nešto pitati. Da ti meni odaš jednu tajnu. Evo, ja ću na taburu. Ma što ne, ajde onda, ba, teško ti je tu. Lakše mi je i vas ovamo malo da imamo kadar. Evo i kolega može tu. Hasibe mu, 65 godina zajedno. Ješmo. Vidiš što ti je žena dobra, svati kosa na glavi.
Mislite njezna zasluga, ja? Ja, pa mislim da jest. Mislim da jest. I imate mi neku veselu onog osmijeha i lica, kako ste me dočekali, ozareni s osmijehom. Vidim da ima problema sa zdravljem, ja. Ali opet vidi vas, mašala. Malo ste nas iznenadili. Znaš, mene jedan pitao da naruči vas. Ja sam rekao, nemoj, rekao, nismo mi baš o tom, nismo neke baš, da kažeš nešto govorila pričalice. A evo Šuhra me, Boga mi, kad sam otvorio vrata, dole pokucu, pozvonio. Pa ko nama te poznala? Kako me lije, ono... Pa čuo sam ja unutra, baš sam komentarstvo, čuje se, reklama se vrti, pa glas od kolege našeg, se čuo. Na večer on hoće nešto drugo, a ja hoću tata bradu. I sad ja idem ogon televizor, a njemu doli, ti sjedi do slušati, a... A vi nemojte samo da tamo narod poslije priča kako smo vas mi razvadili. Znači, 65 godina i sad na kraju se dijeli radi tata brade. Ja više malo gledam politiku i ovo, znaš, a ona gleda ovaj, te kuha, ono, na Anu kako kuha i to, da. A meni to već ne odgovara, da kuhanje. Pa dobro, jest, ono uvijek sve, je to... Sve što ona gleda, ona je sad zaboravila, ne može to zapamtiti naš. Dobro. Ali ja to imam volju da gledam. Dobro, dobro. 65 godina braka. Djece, unučadi, praunučadi, pretpostavljam... Skoro se 600 praunučadi našle prije 15 dana. Sad imam 6 unučadi i 6 praunučadi. Super. Super. Ja nekada su zdravi i živi, svi su mi dobro, hvala Bogu. Samo jednu tugu imam, što mi je sin umro, jedan jedini, ali ne mogu ništa. Ne može se vrijeme vratiti. Ne može se vrijeme vratiti. Bio jaki. Bio figura, bio sudac. Igrao fudbal. Na, mašala, visok. Igrao u dobroj slogi imam. Da. Je li ostalo iza njega djeci? Ostalo? Ostala dva sina, eto imaju i oni djecu. Maša, maš, lijepo i to. I tješim se s njima. Jel de? S njima sa tom se djecom tješim, dođu mi, nazovu me. Eto, hvala Bogu. Imate li koga blizu ovdje? Ma ne imamo, ima to komšiluka, jako komšiluka. Nikome. A to je svugdje tako. Yeah. Evo, ne mogu ja sad, ne mogu ni pravdat, ni ništa loše, ni lijepo reći, jer svugdje, evo, gdje god odemo, tako je sad postalo. Yeah. Yeah. Dobro, više se gleda sad u televiziji. Pa jest ono, ja. Ali dobro, vama ne može niko zamjeriti. Zbog vaših godina i zbog svega, ne može sad niko vama zamjeriti što vi ne hodate, ne obilazite selo i... Pa ja i ne mogu nikuda od kuće i po kuće, eto, malo... Curce dođu, porade i napravi nam i jelo i... Sad nas zvala, kaže, nemoj te da idu dole, nisi sredila to. Dobro, išlo je dole koju ovdje išti. Lijepo vam je, lijepo vam je, moj Hasibe. Jel ima ova kuća godina, lijepih? Pa, 73. uselio. Pa. Ja sam rodom iz Raševe. Ali taj Baraković, znači, Raševčanski, kako reći? Raševčanski, jel' da? Gore se Baraković i tako smo se naselili, ima ona sad suda. Aha, znači, a odakle nam je ova, što bi rekli, Šuhra lijepa? Komšiluk. Raševi? Znači... Samo sam ja sela se zvalo Omerbašći, on tam Raševi. A znam za Omerbašća gdje su. Ja. Da, da, da. Ja sam brdo, srednji. A ja snimali ste vi god, pa si Iva. Ma svašno, nema gdje nismo bili. Ja, Baraka, jel' Baraka? Ja, ja. Tako vas je ovdje često i zovu, zbog prezmena Baraka. Zovu nas, i na poslu kad sam bio, uvijek me zvali Baraka. Malo je duže izgovoriti Baraković. Da, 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 da. Malo je skraćeno. Nije vas nikad niko zezvao za Baraka Obama? Jeste u rodu. Sada vi kaže na vladi. Nije bio dobro, sad je ono skoro. Pa skoro što je bio malo da se našali. A ne, ako nije tajna, kako je vaš taj život prošao? Je li bio težak, je li bio radan, je li firma bila, zemlja? Bilo je svega. Ej, kad bi pričala o radu, radila sam, što nije niko živ radio.
I kod oca, i kad sam se udala, kod oca imali konje, sve sam ja radila s konjima. I potkivala konje. Maša. I jahala na konjima, išla na njive tamo, orala. Ja, pa nije možda nisam radila. I kao što je bilo, jednom je jahala, imali su visoka konja. Da. Pa okrenula noga na jednu stranu, ja sam, a prije je bilo blato, oni bilo puteva. Da. Noga na jednu stranu, onda moraš svući u blato dole. Ja, ono začas sleti. Ano, ništa maška voli. A, jel te našu u blatu? On je mene potegao za noge s konja i ja u blato. Hasi. Posle je gledala da li je ko vidi ovako malo se obrata. Aha, da ne bi bilo... Pa ja, kažu sramota ono. Ja sramota. Sramota. A on zario malo? On malo zario i mene skopio. Jel vas bio šuhro puno? Koje prezme si bila, djevojaka? Sulić. Jel ti imaš li koga gore u tom svom mjestu sada? Nema, sve je zamrlo. A imao sestru. Imam jednu sestru. Ima sestru živo, ja. Imam sestru živo, ono mi je... I ovdje mi je sve zamrlo, Igori. Nemam hama nikog od familije, neko tu jednu sestru. Je li bilo više vas, sestara? Bilo je nas 12. Majko moja. Kod oca. Jesu svi znali tako koji ti rad? Konji, potkivati? Svi smo radili, jedni se školovali, jedni u poljoprivredi, jedni... Nije bilo ko će šta raditi. Naš ujutro ustane šta te čekao. Sve se znao redi, ovdje? Sve se znao redi, hajde za poslom čita. Tam ko bilo dosta i goveda, bila mnogo zemlja, bilo mu oca oko 100 duma zemlje. Mi svi valjati raditi, valjako. Puna kuća. Zato smo muhtar, pa zato smo... Aha, muhtar u selu bio. Da se oženim od muhtara. Vidi kako je to. Znači, i tad se je znalo ovako malo gledati ovdje ono... Otac je to malo više odmirao. Tvoj otac? Bio je sa njim, ja, znači, tako. Ha, znači, bio su malo, ono, što bi rekli, preko poznanstva, jel? Ja, pa sam imao jednog brata, blizanca, pa se on oženio za novu godinu, a ja nisam planirao. Dobro. Onda su mene naterali. Koga imaš, hoto, idem sa njom. I tamo i tako sam otišao. To je prije 65 godina. Ja. Majko, I sad vi niste, znači ovo je prije 50 napravljeno. Jesi onda i ti živio u zajednici kad se oženio i... Otac je jednu godinu dana, bili smo u zajednici, otac je umro nakon godinu dana. Nije, kad sam se oženio. A posle sam ja, on otišao u armiju, taj bratni. Da, blizanac. Čekao dok sam ja, dok ono služi, pa sam ja onda otišao. Ja, malo da ne bude kuća prazna, kako ono kaže. I kad sam ja otišao, armija se odijelila, tako da ja služim godinu dana. Jel živ taj brat? Nije, umro je. A umro je? On je mlad umro. Jesu bili isti? Jesu lični? Nisu ono bili isti? Ja, da. Različite su bili. On je umro u 51. godinu. A, žao mi je. Jel ima tvoj neko živ sad, tvoje braće i sestara, jel vas bilo? Nije, nima, ja sam poslednji. Da. Imao sam polubraće. Ovjere se. Polubraće i trojicu. Jednu polusestru, sve je pomogao. A ovdje kad ste doseli? Pretpostavljam, nije bilo ovako ko sad ovo naseljeno, jel? Pa nije. Vidiš, ja, to je stari put bio, da. Put dizan 3 metre, 3,5 metre, tako da sam ja ostao dole čitak sprat. Znači, prije nekada put bio visin kuće? Niži, čak. Da. Bilo je to uzbro. Čak, niži? Bilo je to malo uzbro. Kako se vrijeme promijenio? Ja. I oduzeli su mu 360 kvadrata. Aha. I nisam ovaj... Kad su rekli koliko je cijena, nisam stio ići ni naplatiti. Gdje, samo u... Hoćete se javljati u... Ne, ma ja to ću gaš. Beputlanici, samo u gaš. E sad, Hasibe, sad me moram stvarno pitati ozbiljno pitanje. 65 godina da čovjek sastavi u braku. Šta sve čovjek mora znat, ispoštovat, slušat? Prilike, jel najbitnije... Poštovanje, je li najbitnije, je li kako to? Evo da ovaj... Pa je startno poštovanje. On je rađio, ja sam ga dočekivala. Nije nikad otišao na posao da nije popio kafu i kad uđe iz posla da ga kafa ne čeka. I onda ako ćemo šta radit, hajmo, što moramo radit. Ma bome radili što moramo i ne meremo. Po dogovoru sve znači. Bio sam i po terenu. U kojoj firmi? Bio u Sloveniji 15 godina.
Građevina, jel šta? Građevina, jel da, da, da. Tamo sam ovaj, nešto iz škole završio, tako da sam bio VK majstor. Dobro, dobro. A pa, bilo je teško putovanje, morao sam prestajati do cijelja. Ne možeš maknuti. I tako mi je došlo da napustim, a posle sam se pokajao, ali ne stigao. Mogao si još raditi, jel? Pa mogo, trebao sam ostati tamo, jer ovdje sam radio 20, nešto preko 20 godina penzije. A manje je vrijedna nego to tamo što 200, si bio? 200 maraka, da imam 600, znaš. Pa ja, razlika ogromna. Ja, velika razlika. Ali čitav radni staž si napravio, čitavih 40 godina. Nisam, 35. 35. Ja. Pa, zato pa dugo si onda u penziji, ali? Ja. Dugo si u penziji? Pa od 96. 30 godina gotovo. Tako. Dobro si, opet se odmorio. Pa tražio sam sam, znaš, kad sam namirio 35, jer je soba plata bila, pa bolje je rekao za Marku ležat nego za dvije rad. Ta, iza rata je kad je bio. A moram ih otkući rad, tako ću rad. A čini mi se da ste vrijedni. Čini mi se i postanici. I učin je on išao u Rašljevu, kosi. Pa imam gore vikendicu, pa imam jednoga našao da pokosi, ali nije tu oko vikendice, mada sam mu rekao, ali ništa nije pokosio. Pokosio će mu paše. I onda se ti ode i pokupiš i... Moram malo ja počistiti. Kako odiš Rašljevu, na ovom Tomosu? Na Tomosu. Uziđe gore bez problema. Opasna je uzbrdica. Opasno uzbrca, rekao dobro. Dobro, iziđi van drugo brzino, malo je novi motor. Da. Pa mora ići. Ta, i to kad su nam javu, zato sam pitao dole ispred. 37. godište, još je na motor. Znači, ne izdaje što se kaže vid, jel i kako refleksi, kako... Pa dobro. Nisi imao problema? Pa ne imao, nije bilo nekih problema. Ja sam pao skoro. Tu sam slomio rame, ali kad sam naletio sam na pijesak i kad sam zakočio, ja sam stao bio. Proklizo. A točko su izletili i ja sam rame, a bilo je nizbrdo, rame nam na asfaltu. Au. I jedan dio mi je pukao tu. A, jesi oporavio, jesi? Još dobro. Dobro. Moja šuhra, moja... To je bilo prije 3-4 mjeseca. A koliko duga vozaš motor? Pa možda 50 godina. Jesi li ti sa njim kad na motor? Pa ja sam, kad smo oni drugi, ja nekad sam išla s njima. No, jači pa nekad sam. Ja. Znači nije bilo neobično ne tu? Ne bilo. Dobro, dobro. Ne mi urošljivo. Sa njim? Ja. Znači, u mladosti su bili konji, a sad, kaže, motori. Sad motori. Moderno, šta ćemo? Ja. Moderno. Ja nisam, trebao sam da ićem u Sloveniju da polažem vozački, a inženjer u mene jedan, polagao 13 puta i nije mogao polažiti, a vozio je njemački perfektno. Da. Pa nešto mislim, kad on nije mogao, kako će ovaj, i to me odratilo. Ozbiljno. A nije to bilo to. A nema, to veze ni sa čim. Ja. To nije, nisu bitne škole, nisu bitne, znači ono, kak čovjek, a evo, kažeš 50 godina voziš, imao si jednu sitnicu, možemo reći, nesreća se desi. Pa desi se nešto ja. Da. Uvijek, jesu. I kako sad ovi šuhro penzionerski dani, ovih zadnjih 30 godina? Eto kako, sjedi u kući, nikud ne mereš, ako ko ti dođe, da koju progovoriš, ako ne dođe, sjedi, gledaj televiziju, šuti, misli. Hoćeš nazvat svi da kafu napravim. Evo da se naruči, jel, kahva? Ja, dođe ona da napravim, no, pravi ona samo malo teže. Otkad je problem s nogama? Ima više od 15 godina. I štap? Štap, štake, eto. Ja vidio sam i dva štapa ja, su bila. Ja, ali to opet dobro je. Nek samo nisam u krevetu. Ma, znaš šta, ti meni dobro izgledaš. I kad si me dolo s osmijehom dočekala, iznenadla si me. Kad sam te vidla, ma otkud je kod tobe, ja rabio? Ona je... Ovaj, 80. godina plus vama... Živila oca, naš... Svaka vanča, svog oca. Ja. Moja i mater i oca, eto, i suvolova familiju. Do Božije sudbine, pa kaće... Ja sam se malo našao, je sa Hasibom, neko žena ga očuvala. Ali... bilo je udobro. E, pa sad to, evo, upravo sam to i pošao reći, znači nije ni njoj bilo loše, znači Hasiba se očuvala kosa, a i u njej se evo očuvao osmije. Mada je, veselo. Mada ješ poljuta. I ja moram, je malo prečuvuti. Ozbiljno.
Dobro, malo sam vidio sad kad je naredila telefon, gasi to, viče, kako je rekla, Nehljegovci, jel? Prepuslanici. Da, malo ono, oštro, ja. Mada ono, ne znamo jel da ko je zvao, možda i nije prepuslanik. Mada ba ja. Možda je kakav poslom. Nije me niko zvao da mu iđem na posao. Dobro, pa ne. A gdje budi iskreno, bi li mogla sad ići rad? Bi li mogla sad ići? Pa ne bi, jel da? Ne bi mogla ništa. A ko ti onako lijepo plastenik ovaj napravio, država i... Pa dođu u čeri i on još... Zato smo svišli dole, nova nam lakša i joj, vodat dole. Pa vi meni... Koja ta bude, ja, ja. Zimi smo onda. A bilo mi je žao da se penje, ja ti budem iskren. Bilo mi je žao. Pa popnim se, a svaki dan iziđem ongo. E, ja kad si rekla da se popniš na tata brade, hajde rekao, ako može tako svaki dan, rad TV-a može i za nas jednom. Ja. Ali Boga mi... Kako se očuva, kako čovjek ostane ovako malo ono što bi rekli pri pameti, kako ono? To sve dragog Allaha molim kad klanjam Allahu, samo mi podari pamet i vid i da ne ponem na postelju. Amin. Da čekam kad će me ko krenut i doći napraviti šta da jedem. To mi je prvo uvijek ićem od Allaha. Da se to ne zapamti. Da se to ne zapamti. U mene ovdje tečna prekuće zakućer umrla. Uj, žao mi. Zaspala i samo je našli ujutru kako je metla ruku, ako tako su i našli. Lijepo takva smrt. Što bi rekli dženetlija, znači ja, bez paćenja. Ja. Amin. Žao mi je kad tako kažeš, kad čujem, ali opet... Lijepa, kažu, smrt ako je snog. Ja, bez, snogu, ja. Da, to ne daje Bože nikom. Ja samo, jes nas tu u utuklo ubilo, ja. Kako nam je sin umro, mlad umro, bio 58. godište, umro evo 9 godina. Mlad. 7. godina. Ne mereš ništa učiniti. Daj. Ja znam, puno sam snimio majki, ja. Svaka kaže da hoće po redu, ja. Ali evo, ne možeš ti kako je zapisano, ja. Evo, Hasib, jel de, znači 87. godina, pola. Eto, pola. Ajde, ja, da se ne urekne, stoju, da zapamtim ako Bog da, ali nema pravila. Nema pravila, evo, okretan, jak, hoda, kažeš, evo, država ti baštu, motor. A brat blizanac? Do prošle godine sam sjekao drva, jučer mi je išek onaj sad, sjekao će onaj. Dobro si ti, Bogan. Neko, neću više. Dobro si ti. Još se puno nešto rao. I ne možem da nešto ne radim, iziđem, mogu to tako. A, nema mira, kako ono kaže, ja, a, nema mira. Pa nema je tako. Ne drži ga. I onda ne daju živci. Da. U kući ako si... Uvijek imaš neke misli bespotrebne, one se na i tim, pošto traka se odmata, gotovo je, misli šuti, plači tamo, vamo, iziđem napolje pa malo nešto smirim živce na hodajući pomeraj i tako. Pa da mi kaže, evo sad iskreno, jel vama nedostaje malo razonode, ovako da vam se dođe, da se progovori? Sigurno. Da fali toga. Ja. Pa ne, ako mi dođu včeri, eto. I unučar rade tam po svijetu, dođu u 2-3 mjeseca, curce dođu, tako se dogovorilo, jedna srijedom, jedna subotom, ovo u Lukavcu. Radi, ona je medicinska sestra, ona subotom dolazi, a ovo što je tam u djeci, ona dolazi srijedom i dođe opet kada ona dođe, ona dođe uvijek. U češće drva ona došla da trebi ručak od tijem radnicima i tako, ona mi je najviše ovdje, da mi nije nje. Ne znam šta bi. Možda Hasib prije one zajednice nisu ni bile loše kad se to... Kad nekako gledamo na to, pa oni stariji, sve što su stariji, ne budu sami, uvijek imaju s nekim da pričaju. Uvijek, naprimjer u mene kod oca. Da. Možeš izići neko. Kad smo živili, naš je bilo 17. Puna kuća. Puna kuća, ali je to bila sloga, oni svoj posao, oni svoj, iziđemo ujutro do navečer, mi se ne vidimo.
do navečer. Oni radi, oni oko krava, oni na poslu, oni uzajma radnika, oni ti vraćaju, tako smo uvijek bili, ali bio je nam brat najstariji, on je bio glavni. On je se morao slušat, kako on rekne i naredi, mi smo tako radili. Bila su njegova djeca, njegova žena i tako. Dobro je kad je došla, onda je došla samo, no ja smo dvojica bili, ja i brat. Da. Buzim. I otac ima četvora. Ja, manji. Riješila se, onda je bila puna kuća. Kad su došle žene, brat se oženio, pa se ti oženio. Evo. Ja, dvije i nas dvojica. Pa onda još koji je djeta koji je došlo među vremenu, puna ja. Kuća. Nije on tam kad sam ja došla, samo bio svekar i svekra i njih dvojica. Da. Da. Eto, bilo je drukčeno. Kad je manje Sibijana, nama manje i posla i svega. Manje hljeba treba skuhati ujutro, jel da je? Ma u nas je u mene kod oca bila jedna uvijek kuharica. Ona nije nikud išla, sestra nam najstarija, ona je samo kuhala, premala i doče... A uvijek je neko bio. Kugoće ko namače na konak, mojem ocu, i tu se sprema, stavljao se, uvijek je tako. Tako je bila domaćinska kuća, a bio mi je otac čuveni. Pa ja, evo kako reče Asi, bio je muhtar. Bio muhtar. Znači, ja. Pitao se. Nije tad bio, samo prije. Nekako. Ali se tako, ali ostane tu narodu. Ja, nek, ja. Nek bude još jedan dan, tu ostane. Ja. Pitao se. Ja. Htio sam jednom da ne ispričam jednu nezgodu sam doživio u Iraku kad sam radio. Kada, koje godine? 78. Da, nismo se ni rodili, moj Hasibe moj. Ko petkom nismo radili, bio sam 6 mjeseci tamo. Džuma petak, da. Tam nismo radili, pa idemo malo kroz grad. Grad je Bagdad bio. Da. Otišao sam da obiđem Azeti Husejna u džami. I tamo sam ja ugledao neđe na kraju turbe, ima i žene nešto plaću, rekao to da vidim. Ja sam odvojio od ovih naših, što smo došli do autobusa. Sam sam očio tamo. I nešto mi dođe, aj kad sam rekao tu, već došao, tu židac je lako. Sam dao 3 dinara, a to je 10 dolara američka. Vrijedio je njihov dinar, i puno. Sam ja izvadio ovako iz džepa, izvadio za sam novac. Nisam znao. I izvadim, nađem 3 dinara i dam tamo, ima čovan, turbe što je pokriveno, tu bacim. I samo sam pošao 2 koraka nazad, čovjek preko ramena meni, ja da stavim pare, on meni lukine pare i odnesem tamo. Bilo je nešto vrijedno se i po jedan dolar. Gotovo? Ja gledam u njega što će sposoban čovjek. Kažem u rukom, ne znam arapski, ja sam učio, znam pisma arapsko, ali ne znam. Da, ne znaš komunicirat. Ja mu kažem rukom da grati, kaže on, izdara se na mene, kaže jala, a jala izlazi. Posto sam ja izašao, da ne bi policiju našao, onda bi još gore na belaje. Ja? Svi vidio kako se napravi, nađe čovjek sve belaje? Tako najidješ vidiš, a imao sam, onda kod jednoga išao sam na čaj, pa pročitam jedno arabsko što piše, na hitna pomoć, piše, pa pročitam na njemu, a njemu čudno zna da sam stranac. I pozove neke iračke oficire, bili trojica tamo. I njima kaže, oni mene tamo zovu da me pitaju, znaš. Da ti ispituju. Da. A meni ja u radnom dijelu, malo mi neugodno. Nazovem ja Selamom, ja se kažem. Pita me koliko ima muslimana. Nisam znao da ima muslimana u Jugoslaviji. Da. Tad je bila Jugoslavija. Rekao, ar 2 milijuna, to je 4 milijuna arba. Njima malo začudo. I posle, kad god sam došao tu, taj mi dječko nije naplatio čaj, da su rekli oni kad se nekad naiđu platiće. A nije čaj bio. Znači imao si lijepog i ružnog iskustva. Ja, imao sam lijep, znaš. Prođe se kroz život. Suro moja, jesi ti kuda putovao u životu? Ja sam malo sve da uraše u mjecinu. Na kraj svijeta, ja. Gdje se odale, koliko ima 5-6 km. Išla je do Rumunije, samo je zaboravila. Aha, nekada, jel? Uprti odale, tovar god, da ima šta jesti, još ti neko rodi, opet uprti i od god. 6, ima 6 km u Rošjevu. 5, blizu je, da. Sve pješe.
rata, jako neće izići. Ma pođu, ne mogu ja kaži u trgovinu, nemam još kola. La ilaha illa Allah. Svaki dan. Donosila je lijep ozgovor vaš. Da, da, da. Ona nije trebalo. Od ozgovor, znači mora spustiti se ovamo. Nije stalno neki put donesen. Da, da, da. Pa nije, ali eto nije ni blizu, opet. Ja, pa nije blizu. Za pješice, za... Pa dobro, imala ona kumice, znači ona je nosila u vreću. Dole, išla u ono vreću, pšenice ili žita. Pa dolje ovako išla, lakše je ručak nosila nego vreću žita. Znači jaka žena bila? Ma udarom ja ostavim i onda odao ja kupim sijeno, ja podoštim o stožinu i udarim. I sijeno dijem. Ti ubaciš stožinu u zemlju? Valja metar u zemlju? Ja udarim o stožinu, osjećam ušom i podoštim i... Sila je to. I udarim. Svaka čast. Nije, pa nije nikad vjerovo. Nije pričao, ja nisam vidio, znaš. Ozbiljno. Moguće da je. Tu nije nikad vidio. Valja, moj brate, stožinu udaje tu zemlju. Ja. Ja nisam puno ni muškinja, što bi rekli, ovako da se izrazi malo upoznu u život koji su to sposobni. Ne može to ni svako muško uraditi. Ne može. Valja, znaš udare to što je. Nije, da se jednom pitala pošto je udario stožinu, ovaj rekne mnogo, znaš. Ja. Valja, za cijeli? Ja ću. Udari stožnog, pa je vatra. Aha, to je što si ti rekao da je ona malo vatra, jel, malo, znači, nek si, i nek si takva. Evo, nije joj naškodo, evo je živa, zdrava. Ne daj Bože, jel da si bila kakva tiha? Nisam ni mogla biti kakva tiha. Takav sam rođena i tako sam se zranila kod oca i nisam mogla nikada ne rodim. On u Sloveniji na poslu, nisam nikad čekala, ide zima, valja pripremi zimino drvo. On dođe, samo obori ušom, ja privučem nekog i uvijek to izrežem ja i složim. Nikad nisam najmala da mi neko to radi. Sve sam ja. Sve sam Boga. Sve. A ja ako gledam, mo neće da složi u gotova drva, nađe nekoga, kaže, ali vam nemam nikoga noj da mi drva složi. Ali eto. I opet svako bolestan. Svako. Da nam bi doživit tvoje godine. Amin, da nam bi doživit vaše godine, evo ako da kažem. A Boga mi... Nikad se ne zna do duše. A radili smo oba dvoje. I on je radio u Sloveniji privatno i letio i... I ovom, pa eto, nije nam ništa to ne... Ja sam radio, tamo upoznali se me, znaš, pa sam ja krivo, jer ne možeš u firmi raditi. Pa onda imam rad 4-5 sata. Da. Onda to dođe vrijeme, pa ne možeš u... Pa sakrijem se, oni me traže. Ali je stalno poslabio. Da je svaka vam čast. Udala sam se mlada, posao me otjerao. Teško radi, teško, udala došla se. Došla kod mene da se malo došla, da bude ugodnije. Koliko sam imala? 16. Nije mi bila nastala 16. godina. Ješ više. Možda nisi dobro računa. Rekao, odo ja se udat, ne mogu ovo izdržati, ovi tereti, posao. Ja još nagore dođem. Oj, majko. Još nagore, vam si kod roditelja, mogu šta i rijeti. Neću, ne, aha. Tam nema, tam valja služi svekra, svekru, svekar izutra, oče u Gračancu, išlo sa školima, ja, pa da je bilo struja, uštali kad uđeš, čmrok, ja napojim konja, dadnem im zub, shormam im, izvedem ištale, i ukola sve, on samo iziđe i sjede za kola i za uze. I ajmo. Ajmo. Dođe iz Gračanca, ja ziđem prid njega na put, razhodnam konje, uvedem tam, položim i tako naučila kod oca, ja sam mislila ne smije se drugčije. Nije to dugo bilo. Ma hvala Boga, nije. Nije on godinu dana živio. Ja, da. Na novu godinu su ženili, a 29. novembra je umro. To je bilo kratko malo. Ma da. A ona opet se malo ustručavala. Ja. Što kaže, lako je ocu bilo odgovorit, ali svekru, ja, sramota. Ja, ali dobro je zapamtio ovo sve. Zapamtio. Svaka vama čast. Sad će vam reći što ste vi mene obradovali prvo svojim, znači, osmijesima, svojom dobrodošlicom, a
Moram priznati snagu, nisam ovo htio odmah reći, ali Šura kad je uhvatila za ruku, ima snage. Ima snage još. Hoćeš li Šuhro pozdraviti svoje, hoćeš li poselamiti koga? Hoću Boga mi poselamiti, imam jednu sestru u Raševi, imam i drugu, to mi je koji sestra odvrata. Ovdje ide, imam nikoga, sve mi je pomilo. Ima familije ovdje. Imam tamo. Odvraće djeca. Djecu odvraći, poselamijem dol svoju unučadi. I snahu i čestitam, porodba mi se jučer od unuka. Žena, pravunče, budu zdravi, živi. Šesto pravunče sam. Tako ja. Smo izmirili šestero. Ja, da, da. Ja. Fajn. Ja moram reći, ako ste ono odvagali. Ja. Hasibe, možeš ti pozdraviti koga? Pa ja bi svoje, ako budu neki u Sloveniji tam koji sam radio, imam pozdravio od njih sve. I, kako se, i ostali svi koji me poznaju. Kako se na slovenskom kaže kolega? Kako reče? Na slovenskom, kako se kaže kolega? Je zaboravio? Sa, ne, nisam, nego ovaj, zaboravljam i onda... A dobro, ajde. Hvala, ajde. Hvala tebi, nemoj mi ti meni šta zamjerit. Šuhro. Hvala, hvala i vam, ima, ima snage. Da nam opet da dođete, ako amin. Bog da... Amin. Makar kad čujete da smo umrli... Bože, sačuvaj, daleko od toga. Ali, drago je meni što sam vas pronašao, evo, što se kaže, žive, zdrave, kako... Kako tako, jel, ali evo što ste mi progovorili, lijepo, hvala vam. Ja. Nije ni kafe napravila, nije ništa. Ko, nemojte mi toga, pa sramota je. Ma nije ono sramota. Šuhra je meni jedna, Šuhra je meni jedna od najstarijih sagovornica u zadnje vrijeme koje sam snimao. Mislila sam doće Vesna, rekao da napravi kafu i... Nemojte vi nikoga zanim. Došli smo nenajavljeni. Ja. Došli smo, niste se ni spremali, ni znali da ćemo doći. Zato mi ne očekujemo ništa. Hvala na lijepoj riječi. Ovo sam da smo znali, ovo bi nazvala Vesnu da dođe. Ne. Kad ste došli, da vas dočekamo. Nemoj se skirati, ništa se tu ne skirati. Hvala vam još jednom i sve vam najbolje želim. Hvala i vama. Gledamo vas, često evo vidio se. Čuli smo, vidjeli smo. Sve najbolje, hvala narode i Allah naj. Može nestat drveće i cvijeće, mogu nestat rijeke i vrela, samo sebe da nikad nestat neće. Mogu nestat gradovi i sela, može nestat drveće i cvijeće. Mogu nestat rijeke i vrela, samo sebe da nikad nestat neće. Nikad nestat neće.